apsolutno ne prihvatam ni na koji način optužbe da mi želimo da pobegnemo od nekakve rasprave iz prostog razloga što smatramo da bi upravo ta rasprava pokazala koliko su neozbiljni oni koji su tražili tu raspravu. Akt koji je predložen je i formalno i materijalno toliko manjkav da kada budemo pričali o tome, ljudi će imati prilike da čuju i vide ne ako, nego kad. Imaće priliku i da čuju i da vide kako se predlagači tog akta, a to je kompletna opozicija, odnose prema temi za koju su rekli da im je od prvorazrednog značaja. Ja ću samo da podsjetim da su oni krenuli u sazivanje sednice i zahtev za sednicu sa idejom da imaju dve tačke dnevnog reda, a onda se 86 njih potpisalo iza predloga i nakon 10 dana su utvrdili da im fali jedna tačka. Dakle, 50% dnevnog reda su zaboravili. Tako da mi nemamo od čega da bežimo, nego jedva čekamo priliku da o tome razgovaramo. E sad, šta se desilo umeđu vremena? Pošto ne čitaju poslovnik, i videli ste i na početku sednice da ne čitaju poslovnik i ne znaju poslovnik, oni ne znaju da Skupština zaseda u redovnim i vanrednim zasedanjima. Redovno zasedanje Skupštine počinje 1. oktobra i traje 90 dana. Da su oni tražili sednice u vanrednom zasedanju, oni su tražili vanredne sednice, dakle to su tačno i naveli i pozvali se na taj član Ustava i Poslovnika. A onda su sami opstruisali ovu sednicu da bi mogli nas da optuže kako, eto, neko neće da razgovara o njihovom predlogu. Dakle, prestanite sa opstrukcijom. Prestanite sa opstrukcijom, govorite o onome što je na dnevnom redu, pričajte o onome što ste predložili i ovo će ići mnogo brže. A to što vi koristite priliku da podnesete amandman na član ili na naslov iznad člana, ili da dodate ne znam šta, a onda citirate SMS poruke Belivukovog klana i po enti put u ovu Skupštinu uvodite Belivukov klan, vi kao njegovi portparoli, ne vi lično, da budem potpuno iskren i pošten do kraja, vi lično ne, ali neki koji sede tu vrlo blizu vas, to rade već 2 godine i toga ste takođe svesni, onda ne možete da očekujete da ćemo mi na to da ostanemo nemi i da slušamo i čekamo kako će da prođe i ajmo sad dalje kao da se ništa nije desilo. Naravno da ćemo da odgovorimo. Na svaku vašu optužbu tog tipa ćemo da odgovorimo. Tako da, ako želite da se to ubrza, morate da porazgovarate sa vašim kolegama, morate da razgovarate sa kolegama iz vaših redova, pa da se dogovorite kako ćete da nastupite. Mi smo tu, odgovarat ćemo na ono zašto smatramo da je vredno odgovor i na način na koji mislimo da treba da se odgovori. Nemamo nikakav problem da ta sednica se sutra održi, ako danas završimo ovo i izglasamo rebalans. Ali vi ste vrlo dobro znali ili niste znali, ali to ne može naša odgovornost da bude, jer vaše neznanje nije naša odgovornost, kako Skupština zaseda i kako ide vreme. Ako niste znali da se 30. septembra završava vanredno zasedanje, a vi podneli 150 amandmana, ja ne znam kako ste mislili da se to završi u tom roku. Ali dobro, ajde vidjet ćemo da ne prejudiciramo, samo želim da kažem, dakle, da apsolutno ne bežimo od rasprave, jedva je čekamo, jer su manjkavosti takve da će se ljudi čuditi i smejati šta je ono što je ušlo u Skupštinu, ali mi je drago zbog arhive i budućnosti da ljudi vide kakav akt je predložen od strane celokupne opozicije, svih njenih lidera, najumnijih, najmudrijih glava koje imaju. To je jako važno da ljudi vide i kakva bi katastrofa nastupila kada bi oni došli u priliku da vode zemlju. Hvala.